Daniela se recimo jako dobro sećam, pošto je on dečko koji je zadržao i pokazao svoj dobar karakter i pokazuje da on jedna dobrica. Na njega je Crna Gora bila ponosna i zbog Eurovizije i kasnije Velikog brata. Jeste, ja se njega baš iz... Mada ja nerado gledam te reality show, mi to izgleda kao jedna ludnica. Pravo. Ludnica u kojoj je... Ne znam kako, znači, ne znam kako ljudi ostaju normalni izađu jednostavno iz čitave te priče. Ja ne bih mogla da ostanem, čini mi se, 4 sata u jednoj prostoriji, a kamoli da izdržim, ne znam, 90 i više dana, ja bi, ko zna šta bi iz moje glave izašlo, mislim, ja ili bi, ili pukovnik ili pokojnik, znači nešto bi bilo, nešto to odvoje, ili onako idealna organizacija da svima bude dobro, ili neće nikog više biti.